Novo dečije igralište je napravljeno po evropskim standardima i kao takvo, bezbedno za sve posetioce, otvoreno je u centru Bačke Palanke, a tamo je i naš kolega Miroslav Karanović. Da, Miroslav, da li je to jedino igralište u opštini koje je izgrađeno po novom pravilniku o bezbednosti dece na igralištima? Jeste, Dragane. Ovo igralište u centru Bačke Palanke u bloku Partizan je jedino izrađeno po svim tim evropskim standardima. Inače, u opštini Bačka Palanka ima oko 60 dečijih igrališta. Detalje nam donosi Miroslav Sićević, on je direktor javnog preduzeća Standard i gost je našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro, hvala što ste ovde. Evo, dakle, dočekali smo i to da imamo igralište potpuno bezbedno za mališane. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Tako je, u pravu ste. Ovo je prvo i za sad jedino igralište koje je urađeno po svim pravilnicima i državnom pravilniku o dečijim igralištima i bezbednosti dece na igralištima. Ponosni smo na to, to je samo početak. Od tih 60-ak igrališta ne možemo da uradimo sve odjednom, opština nema dovoljno sredstava, ali ovo smo završili ove godine i u planu je sledeće godine drugo dečije igralište, najposećenije i veće od ovoga, to je na obali Dunava na našoj tikvari, koje je celog leta posjećeno sa puno dece. Kada kažemo da je izgrađeno po svim standardima, šta to podrazumeva? To podrazumeva prvo da su sve sprave atestirane, da su podloge bezbedne za decu u slučaju pada i bilo čega, da ispunjavaju sve uslove bezbednosti dece na tom igralištu. Ovo igralište je predviđeno za decu od 3 do 12 godina. Mogu da vam kažem da su juče upravo bili iz Jugoinspekta ovde i izvršili ispitivanja kompleti terena i sprava. Rekli su da je sve ispravno, da se sve poklapa sa zahtevnim standardima i rešenje očekujemo danas, sutra kada ga budu poslali. Tako da je to zaista prvo i jedino na našu radost, radost dece i roditelji, i baba i deda koje dece do ovde dovode, da je bezbedno, što je najbitnije, bezbedno za decu. A inače mogu vam reći da je ovde igralište puno skoro celog dana, do uveče do pola deset, tu sede i odrasli sa decom, malom decom, baš je ono što kažu, sa uživanjem sede i igraju se i deca i roditelji koji su pored njih. Da. Primećujemo da ovde nemamo one standardne ljuljaške, klackalice, tobogane. Tako je. Ovde smo išli na nešto sasvim drugačije, odnosno na ranije koncept dečijih igrališta. Ovaj koncept igrališta napravio naš arhitekta Radoslav Karanović u saradnji sa pedagozima i sa psiholozima, koji su razrađivali takav sistem da se razvija motorika deca upravo u ovom periodu rođenja od 3 do 12 godina. Znači, nema onih sprava koje su bile klasične, ljuljaški i klaskalice, sve ostalo i tobogana. To je dobro izvješće jedne druge stvari. Pošto ima ovde, a i na drugim mestima, dosta vandalizma, to je malo nestašnije omladine koja dođe pa polomi sve to, ovde nemaju šta da polome, ovde je sve drugačijeg koncepta, pa smo na taj način rešili taj drugi problem koji smo ranije imali, o kojem ste i vi govorili u prethodnim emisijama. Da, ovde imamo i video nadzor, što je takođe veoma važno. Tako je, jedan od uslova je da postoji video nadzor, tamo je postavljen sa one donje stane igrališta, gde se sve nadgleda i u slučaju dešavanja bilo, ne daje Bože, povrede ili nekog vandalizma ili oštećenja ili dešavanja, to se sve prati. Prati se kod nas u standardu, imamo sistem monitoringa, a postavili smo sistem monitoringa i u policijskoj stanici ovde u Bačkoj Palanci, tako da i policija može da posmatra i da gleda ako ih interesuje i da interveniše, ne daj Bože ako treba. Hvala lepo. Miroslav Sićević, direktor javnog preduzeća Standard, govorio je za jutarnji program, dakle Stop vandalizmu. Palanka je konačno dobila savremeno dečije igralište, potpuno bezbedno za naše najmlađe. Jovana, Dragane. Pravo moderno i lepo igralište, vidimo mališani se već igraju. Hvala ti puno, Miroslava, i tebi tvom saradniku. Baš lepo, sigurno će deca iz cele Bačke Palanke uživati u ovom igralištu.